Dobar dan svima i dobro mi ga došli u još jedan lore video. Niste očekivali novi video ovako brzo, a? Pa nisam ni ja. Uglavnom, današnja tema se vrti oko našeg omiljenog zmaja iz naše omiljene igrice, a to je jedna jedina Shyvana. Ponovo preskačemo redosled iz razloga jer nam je jedan od članova našeg Discord servera, link za server u opisu, predložio da odradimo lore o Shyvani zbog njenog nedavnog reworka. Tako da, hvala ti Adriane na predlogu. A mi možemo da počnemo sa pričom o Shyvani. Luka, ajde puštaj intro. Pravda za zmajeve, preispitajte priče, promenite krajeve, da se i oni jednom diže. Shyvana je rođena kao ćerka Ive, moćnog vatrenog zmaja. Još dok je bila u jajetu, oteo ju je jedan mage i Iva nažalost nije uspela da ga povrati. Taj mage je zadržao jaje kod sebe i kada se to jaje napokon izleglo, nije se rodilo mladunče zmaja, nego jedna sasvim normalna devojčica sa neprirodno bledo plavom kožom. Taj mage se vremenom vezao za dete, Shyvanu, jelte, i odlučio da je u tajnosti odgaja kao svoju ćerku. Kako je Shyvana rasla, njene sposobnosti su se polako budile, a mage je radio sve što je mogao da joj pomogne da konačno savlada zmajevsku magiju koja je rasla u njoj. Međutim, Iva je putem jake psihičke povezanosti uspjela da nađe Shyvanu. Toliko je popizdela da je spalila ceo taj grad koji je Shyvana zvala domom. Dok je sve bilo u plamenu, Shyvana se krila među ruševinama, posmatrajući rođenu Kevu kako ima crash out i uništava ceo grad. Otprilike kao ja kada igram sa Draganom bot lane. Kada je sve bilo gotovo, Shyvana se izbavila iz svih tih ruševina i pronašla spaljeno telo Mage-a koju je odgajao i sahranila ga je što je dalje mogla od samih ruševina i samog grada od kog nije ostalo ništa. Naravno, brda se smorila jer joj je taj mage bukvalno bio očinska figura i našla ga je bukvalno pohovanog, ali jebi ga. U strahu da bi se Iva mogla vratiti, Shyvana je počela da luta i obilazi svet. Jednog dana, lutajući nekom šumom, osjetila je miris sveže ljudske krvi koji se mešao sa mirisima drveća i zemlje. Prateći ga, naišla je na teško ranjenog ratnika na ivici smrti. Kada ga je pronašla, transformisala se u Shenrona iz Dragon Balla. Transformisala se u njenu formu zmaja i odnela ga do zamka Vren Wall i samim tim mu je spasila život. Tamo je saznala da je čovek kog je spasila zapravo čempion kog niko živ ne voli, princ Jarvan IV. Vojnicima u Vren Wallu se Shyvana odmah zgadila zbog njenih magičnih moći, Demasijani baš ne vole magiju. Ipak, zbog toga što je spasila njihovog princa, pokazali su joj poštovanje. Shyvani se toliko svidjelo što je odjednom svi hvale i poštuju da je zaboravila da je njena majka još uvek traži. Posle nekog vremena, Iva je pronalazi među Demasijanima. Shyvani je u tom momentu pao mrak na oči jer je bila sigurna da će izbiti neko sranje. Vojnici su brzo sklonili civile u tvrđavu, a Shyvana nije htjela da zbog nje nastane glupost u Demasiji, pa je odlučila da se okrene i ode. Međutim, princ Jarvan je zaustavlja. Shyvana je u tom momentu bila primorana da kaže istinu i govori mu kroz suze da je to njena Keva i da je došla da pravi belaj. I dokle god je Shyvana u Demasiji, i Jarvan i cijela Demasija su u velikoj opasnosti. Jarvan, koji nikada nije zaboravio da mu je Shyvana spasila život, zakleo se da je neće napustiti i da joj neće dozvoliti da se sama suoči sa Ivom. Dirnuta njegovim rečima, Shyvana prihvata Jarvanovu pomoć. Zajedno sa vojskom Demasije spremila se za finalnu rundu. Kada je Iva izašla na Megdan, strelci su počeli da šibaju čačkalice na nju kako bi je zbunili. Ivi je to prekurčilo, pa je krenula da bljuje vatru i teško ranila skoro ceo frontline. U trenutku kada je spustila gard, Shyvana je skočila sa zamka direkt na Kevu, kao onaj lik u onom jednom Fortnite traileru, znate na šta mislim. Ovaj lik. I započela je borba majke i ćerke. Shyvana nikada ranije nije koristila svoje moći sa takvom odlučnošću. Setila se ljudi koje štiti i oni koji su stradali dok su je branili. U jednom momentu ju je opizdio adrenalin, te je uhvatila Kevu za glavu i lomio joj vrat tako što joj zabija glavu u zidine zamka. I borba se nakon nekog vremena konačno završava. Nakon pobede, Jarvan odaje počast njenoj hrabrosti i ponudio joj je da dođe sa njim u Demasiju. Shyvana je bez ikakvog oklevanja pristala. Iako se brinula da je niko neće prihvatiti zbog njene prirode i magičnih moći, to se nije desilo. Narod Demasije ju je dočekao kao heroja. Princ joj je ponudio mesto u elitnoj jedinici poznatoj kao Dragon Guard ili ti ponaški Zmajevska straža, kako bi zajedno štitili kraljevstvo od opozicije i ostalih debila koji se možda nađu u budućnosti. Evo narode, to je to što se tiče Shyvane. Nije bilo nešto pretjerano puno, ali je bilo do jaja zmajevih. Ako imate neke predloge za buduće videe, pridružite se našem srednje žalosnom Discord serveru i možda baš tvoj predlog iskoristimo u sljedećem videu. Nadam se da vam se ovaj video dopao. Ako jeste, bacite taj like i ovo ostalo, kako već. Znate šta treba da radite. To je to od mene. Aj pa se čujemo. Lepo se obuci, odlazi, nek ti sve za rukom polazi, ne misli na nas i na kraj